I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u novi klip. Ja sam Daki, ko ne zna. Ja sam Miki, ko zna. Koji uvode! I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u novi klip. Danas ćemo raditi Whisper Challenge broj 2. Jesi. Pa hajde da počnemo. Oh. 3. 4, sad. Riba. Bira. Riba. Činija. Riba. Još jednom. Riba. Riba. Jeste. Like. Share. Subscribe. Sada. Dođu. Vidio je kristal tu. Jel vidiš? Ostavi lajk zbog njega. Ajmo. Spra... Op. Akvarijum. Aceton. Akvarijum. Akvarijum. Ovo što je dobro. Lajk za Tetris. Majku ti čepi. Možeš dalje. Ljudi, ovako. Ja ću biti prinuđen da ga ošamarim pošto... Jedno. I ti me konstantno prekidaš. Izvini. Ćuti. Znači, ja ću biti prinuđen da mu dam jedan šamar, pošto je on mene preskočio, znači nije mi je rekao reč. Rekao ja sam. Sam... Gotovo. Šopi. Gotovo. Gotovo. Pa može dalje, ajde. Ajde. Sluške. Puške. Čekaj. Sluške. Puške. Sluške. Puške. Sluške. Slušalice. Blizu si. Sluške. A blizu je čuo, jeste. Sluške! Sluške! Jeste. Sluške. Sad on. Da. Fon. iPhone. Fon. A brate, iPhone, znači sigurno iPhone. Nije. iPhone, jeste. Običan fon. iPhone, fon, zanimaš fon. Me. Ne zanimaš, iPhone je bio sigurno. To sam sigurno. Znači, ja sam sigurno, znači ja u sebe sam sigurno. Znači, čekaj da ti kažem nešto. Ja kad sam u sebe siguran, ja sam onda siguran. Ako ja nisam siguran, znaš da onda nisam siguran? Pošto logično, ako sam ja siguran, a da je ti nisi siguran, onda smo mi sigurni. Ali mi nismo sigurni ako nas sigurnost ne obezbedi. Ako sigurnost, u sigurnosti imaš sigurnost, ti si potpuno siguran, razumeš li? Znači, ne znam kaj bi ti rekao na ovaj rječnik, ali... vidim, samo još jednom ću mu objasniti, znači. Ako sam ja siguran, ti nisi siguran, u sigurnosti si uvek siguran. Ali u sigurnosti ne možeš biti siguran, zašto je sigurnost nesigurna? Ha, ali sigurnost u sigurnosti. Sigurnost izlazi u svog sigurnost. Će biti sigurnost ako ti budeš siguran u sebe i imaš sigurnosnu pojavu pred očima svojima. Pa hajde da počnemo, mislim da nastavimo to ti to. Da. Frutela kola. Kola. Frutela kola.
Nutella kola. Jest. A znate zašto? Eto zato. Evo, još ja jednom i onda ono da renderujem klip. Znači, nemam ja tu vremena sad s vama da se bakćem. Šalim se. Ajde. Pusti, može. Ajde. Spremna se. O, brate. Mikrofon. Ajde, može. Mikrofon. Microsoft. Nije Microsoft. Nije. Isključio sam sluške. Sada ću da mu kažem drugu reč. To. Mikrotalasna. Mikrovele. Mrvo. Mikrovele na nemačkom sam rekao mikrotalasna. Ali aj. Misli na srpski, ajde. Mikrotalasna. Termoskupljujući bužir. Što sam sad lupio, ja znam da je mikrotalasno. Pa šta lupe? Pa da bi bio zanimljiviji klip, pošto od nas gledaju ljudi, mnogi, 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 samo šest njih. Sam šest sub. Molim vas, ostavite taj sub, ne znam kako prvi. Na koji klip? Pa zavisi. Najprvi imamo jedan pregled. Ož da se svađamo. Na ovaj klip. Na ovaj klip. Na ovaj klip. Na klip od kukuruza imaš jedno 16 zrnaca. U razliku od sigurnosti. Sigurnosna pojava pred očima ide samo kad si siguran u sebe i kad imaš sigurnost u pojavu pred tvojim očima. To nisu oči, to je glava, sve je. Ali u sigurnosti nisi siguran, sigurnost nije sigurna. Sigurnost je kao jedna kuća, a kuća nije sigurna, a sigurnost ti nije kuća. Da, upravo si, ako je osiguravajuća kuća, znači to ti je, kad ti platiš 10 dinara, ti slomiš ruku i oni te osiguraju. Tak da, kaj bi ti rekao, ali ja sam dobar čovjek na ovom svijetu. Brdeko, koliko smo mi sad ispali glupi da ja ne ludi. Mogu da vjerujem? Da, i ludi, da, da. To ali, da ne zaboravim. Ludi smo svakako, ali u klipu ima, mislim, još više. A tek u školi... Dobro, sad nemoj, sad tako, sad nemoj, sad tako, tako da nemoj i sad. Dobro, ovo je drug sad. Ajde. Šta ćemo sad raditi? Sada ćemo malo da završimo klip. Ajde. Ajmo na jedan like. Subscribe. Share treba da kažeš. Znači ja kažem like, share, subscribe. A zašto ja ne mogu subscribe ti share, a ja dati like, a ja... Ne, ako ja kažem like, ti share, ja subscribe, znači like, share, subscribe. A šta ako bude like, subscribe i share? Pa to je onda skroz naopako, hejtat ćete ljudi, mislim ono. Pip! Ništa. I to bi bilo to što... I to bi bilo to što se tiče ovog klipa, obavezno, obavezno, ostavite like, share, subscribe. Eto, vidiš da si rekao share. Ali hoću subscribe, ali mora tebe da slušam, šta ću? Ne mora, laže, pozdravko!